Kolega Miloš je pitao da li postoji neka minimalna preporučena konfiguracija hardvera, preporučena što jače moguće, minimalna. Ja sam pokretao na svom laptopu, on ima procesor, ako se ne varam. Ok, delimo ekran. On ima procesor i5 4210 tu, ja mislim. Jeste. Evo, na ovom procesoru, na mom laptopu, svi primeri rade. Laptop nema grafičku karticu posebno integrisanu i5 i na njemu je ovo sve radilo kako treba. Nije neki sjajan frame rate, ali rade primjeri. A što bolje imate, to će vam bolje raditi primjeri. Sad, svi ti primjeri nisu ništa posebno zahtevni. U njima nema nešto mnogo transformacija da se tu nešto kreće. Obično su statične neke scene na kojima se ilustruju neki efekti. Ali neće vam biti potrebno ništa jako, šta god da je kupljeno, šta znam, 2012. 13. pa na gore, mislim da će biti okej. Petar, ovo što kolega Petar pita, ovo što programiramo ide na CPU i na GPU. Odlično pitanje, Petre, oba. I to je zapravo onaj deo razumevanja programiranja grafike koji ćemo se truditi da ilustrujemo kroz ove vežbe, da postoji kod koji će se izvršavati na procesoru i da postoji kod koji će se izvršavati na grafičkoj kartici. Procesor uvek govori grafičkoj kartici šta treba da radi, jer procesor kontroliše rad celog računara. A pisat ćemo baš specifično kod koji će se izvršavati na grafičkoj kartici. Za RAM memoriju, da, sam ovde za kolegi Milošu, nisam govorio do kraja. To je za procesor RAM, zaista ništa, šta god, ako vam radi operativni sistem, radit će vam i računar. To jest, radit će vam i ovi primjeri, 4 GB RAM-a, 2 GB RAM-a, ako je neki Linux običan, zaista ništa napredno. Već sledeće nedelje ćemo pokazati kako da skinut ćemo sve one primere iz Learn OpenGL repozitorijuma. Možete to sada da uradite, stoji tamo u domaćem zadatku. I onda možete probati da pokrenete svaki od tih primera. Petar pita, ako imamo recimo mnogo iscrtavanja, da li moramo da znamo kako da to paralelizujemo na GPU ili to sam API radi? To radi sam API. Mi samo kažemo grafičkoj kartici, baš što se tiče OpenGL-a, postoje neki drugi API-evi gdje imamo veću kontrolu. Sa OpenGL-om mi napišemo te programe i onda sam API i grafička kartica to paralelizuje za nas. Odlično. Ok, ako nema više pitanja što se tog dela tiče, sada ćemo preći na uvod u Git i u GitHub. Prvo, zašto uopšte postoji Git i šta će nama taj Git? Pa recimo, radi sad nekoliko nas na projektu i svako na svom računaru radi neki svoj deo. I ja sam sad završio neku implementaciju, recimo implementirao sam Svetlo i sada ja taj deo treba pošaljem vama da vi radite nešto na njemu. A vi ste umeđu vremenu radili na nečem drugom, nekim transformacijama ili na kameri. Sada vi na svom računaru imate svoj zip file koji je vaš projekat i imate moj zip file koji vam je stigao sa maila u kome se nalazi nešto iz ovo što ste vi radili, što nam je zajedničko i to osvetljenje. Naravno, bez onog dela transformacija koje ste vi napravili. Sad ta dva treba da se spoje. Jedan način na koji vi to možete spojiti je da
Sad uzimate liniju po liniju i file po file iz mog projekta da upoređujete sa svojim projektom i onda da copy-pastujete sve ono što je dodatak i da se naravno starate da u tome ne iskopirate nešto pogrešno. S druge strane, nastaju problemi ukoliko je u ono što nam je zajedničko, na primjer neke funkcije koje se nalazi kod mene i kod vas u projektu, kod vas je implementirana na jedan način, kod mene na neki drugi način, sad treba to razrešiti koji od te dve da uzmemo. I ako uzmemo jedan, onda morate vi ceo taj projekat meni da vratite da bih ja ažurirao svoje. I onda vidite kako odmah veoma brzo to postane onako gotovo nemoguće za praćenje, pogotovo ako nas ima više u timu. Šta više, nek radimo samo mi da pratimo projekat iz jedne u drugu verziju ili kako implementiramo jednu po jednu funkcionalnost, isto tako postane veoma zamorno. I na nekim stvarima to ste sigurno radili tokom studija, eksperimentišete sa nečim i onda pravite gomile fajlova, onako kopije main 1, cpp main 2, final domaći 0.1, final domaći test 0.1. I onda se prebacujemo iz jednog u drugi fajl zato što smo jednom uradili na jedan način, drugom na drugi, pa hoćemo to da testiramo i da imamo oba. I onda se tako ti fajlovi po našem fajl sistemu množe ko virusi. Git je napravljen sa idejom da ceo taj proces automatizuje. Napravio ga Linus Torvalds kada je započinio rad na Linux jezgru i kako je se broj ljudi koji su uključivao u Linux i koji su radili povećavao, tako je i rasla potreba za nekim alatom koji bi vodio evidenciju o celom projektu. Neki termini koje ćemo koristiti, koje Git koristi, ćemo sad preći ovako jedan po jedan. Samo je bitno da napravimo razliku između alata Git koji će biti instaliran na vašem sistemu i koji kada pokrenemo, ovdje vidimo celu pomoć, i platforme GitHub. GitHub je platforma koja hostuje različite projekte koji su upravljeni Gitom. A sam Git je alat koji može da radi na našem računaru nezavisno od toga da li je naš projekat hostovan na GitHubu ili ne. Sad, koja je svrha samog GitHuba? Pa ako radi nas nekoliko na istom projektu, onda bi bilo korisno da postoji jedan neki centralni, nazvaćemo ga centralni repozitorijum, u kome se nalazi najažurnije stanje našeg projekta. I onda kad se neko uključuje na rad u projektu, ne mora nikom da traži od nas, članova tima, da mu pošaljemo taj projekat, nego ga on pronađe na ovoj platformi i skopira ga kod sebe na računar, vidjet ćemo sad i kako, napravi neke promjene i onda te promjene opet pošalje na taj centralni repozitorijum. Mi svi drugi članovi tima opet iz tog centralnog repozitorijuma možemo da povučemo njegove promjene i da nastavimo sa svojim radom. To je svrha ovog GitHuba. Vi ćete za domaći imati samo da ako već nemate da napravite GitHub nalog, potpuno je onako pravolinijski kao kad registrujete, kako kreirate novi mail. Ne morate da registrujete sa vašom ovom školskom adresom, mislim. Nadam se. Mislim da neće morati. Ali ako hoćete za svaki slučaj da budete sigurni, ako budemo posle automatizovali podjelu projekata i kreiranje repozitorijuma, možda bi bilo dobro da nalog napravite sa vašom alas mail adresom, a ukoliko već imate nalog, možete u opcijama ovde u podešavanjima dodati još mail adresa u taj nalog, to nije problem, ne morate kreirati novi nalog. Sada ćemo krenemo da radimo polako sa Gitom. Recimo ovaj sajt koji ste videli ovde, matračunarska grafika, je hostovan na GitHubu, sav kod za njega se nalazi na GitHubu. Kada uđemo na taj repozitorijum, ovde možemo gledati celokupan source code tog sajta. Sad, ovaj ovako prikaz naziva se repozitorijum. Repozitorijum je ništa drugo nego folder o kome Git vodi gomile podataka,
koje nam omogućavaju i olakšavaju rad na projektu, praćenje iz verzije u verziju, saradnju sa drugima i još mnogo toga drugog. Ukoliko bismo mi sad, recimo ja hoću na ovom mom repozitorijumu da napravim neke promjene ovim fajlovima i da njih pošaljem ovde, prva stvar koju radimo u Gitu i koju ćete vi raditi kada dobijete vaš repozitorijum za projekat je da taj repozitorijum isklonirate na svoj računar, to je da napravite kopiju ovog repozitorijuma na računaru. Radimo tako što nađemo na GitHubu gde se taj repozitorijum nalazi, odemo na kod, pokupimo ovaj link, prebacimo se u terminal i otkucamo komandu git clone i pastujemo ovaj link. Kada stisnemo enter, Git će sada isklonirati ceo projekat na naš računar i možemo vidjeti da se ceo taj folder nalazi sad i kod nas na računaru. Ukoliko se promenimo, kada se promenimo ovaj folder i ispišemo njegov sadržaj, vidimo da su nam dostupni svi fajlovi koji se nalaze i ovde na ovom centralnom repozitoriju. Pored ovih fajlova možemo vidjeti da imamo i ovaj .git i .gitignore. Ovaj gitignore ćemo objasniti malo kasnije što znači, ali ovo što nam je sada bitno je ovaj .git fajl. Taj .git fajl je direktorijum u kome Git vodi sve fajlove koji su njemu potrebni da bi vodio evidenciju o samom našem projektu. Git kada čuva sve ono što je u projektu urađeno i svaku verziju projekta i to ko je napravio neke promjene, kad ih je napravio i šta je tačno uradio, koristi onako specifične strukture podataka i algoritme da bi to uradio efikasno i da ne bi morao da čuva svaku kopiju projekta, to je svaku verziju projekta kao zasebnu kopiju. Umjesto toga, pošto se verzije projekta, pošto se projekti menjaju relativno malo u odnosu na celokupan kod iz verzije u verziju, Git umjesto da čuva celu kopiju, to kompresuje i čuva samo promjene iz verzije u verziju. I mi te promjene možemo i da vidimo. Ako bismo otišli ovdje na GitHub i ovaj deo sa commitovima, taj commit je, na taj commit možete gledati kao na jedan snapshot repozitorijuma u tom trenutku kada je pokrenuta ta komanda. Kada izdamo tu komandu za komitovanje, Git će ovako napraviti jedan snapshot i taj snapshot predstavlja naš projekat zamrznut u vremenu takav kakav je bio u tom trenutku. I preko GitHuba mi možemo i direktno da se šetamo po tom projektu. Recimo, ako bih se ja vratio na trenutak kada je moj sajt bio napravljen, recimo ovako nešto. Vidimo da sada imamo samo readme i ovde stoji onaj osnovni markdown. Nema ovde ničega što ima sada na sajtu. A ovoj poslednjoj verziji, koja se sada nalazi, vidimo i ove promjene koje se i sada nalaze na sajtu. Kada mi iskloniramo repozitorijum, mi ne samo da smo isklonirali kod sebe samo te fajlove kao da smo ih downloadovali obično, nego smo isklonirali i sve te informacije o tome kako je projekat izgledao u nekom od ovih snapshotova koje nazivamo commit. I kao što ovde možemo da se šetamo, tako možemo da se šetamo i u našem, i u našem terminalu. Ako bih ja otkucao ovde log, dobio bih redom sve te komitove onako kako su napisani na GitHubu. Sad možete vidjeti ovaj broj ovde kao komit, pa ovde neki, neki heksadekadni broj. Ovo ovde je jedinstveni identifikator tog komita. Kada Git pravi snapshot, on uzme i hešira ceo projekat. Napravi hash kod od celokupnog sadržaja projekta i taj commit je zapravo identifikovan tim hash kodom. Ukoliko hoćemo da se vratimo na stanje kako je bilo u nekom trenutku, to možemo da uradimo i iz terminala i vidjet ćemo kasnije ove kako. Sad kada smo isklonirali ovo kod nas i hoćemo nešto da promenimo, otvorimo neke od ovih fajlova u editoru, na primjer, otvorit ću ovaj readme fajl i ja ga vidim onakvim kakvim je, kakvi se trenutno nalazi. Ukoliko bih ja dodao još neke promjene, recimo čas je u toku,
i sačuvao te promene, vratio se u terminal i pitao Git, hej, ajde kaži mi kakvo je stanje ovog mog repozitorijuma. Sad on će nam reći da mi imamo neke promene u ovom fajlu readme.m i one još nisu ispraćene. To znači da te promene koje smo mi napravili uopšte neće biti zapamćene u repozitorijumu. One su zapamćene na file sistemu i to je ok, file nam to prikazuje. Međutim, Git još ne vodi nikakvu evidenciju o tome koje su promene nastale dok mu to ne kažemo. Ako hoćemo eksplicitno da mu kažemo, hej, treba da vodiš sve ove promene koje su nastale u ovom readme fileu, taj readme file dodamo u Git za praćenje. I sada ako ponovo budemo pitali Git kakav je status, on će nam reći da je ovaj Git, da je ovaj readme file izmenjen i da su te promene sačuvane. Ako bismo sad opet iskucali još nešto ovde, sačuvali, vratili se nazad i ponovo pitali Git za status, Git bi nam rekao, ok, ti imaš neke promene koje si sačuvao, ali evo sad je još nešto promenjeno, pa trebalo bi to da dodaš u praćenje. I ako dodamo sad i to, i ponovo pitamo za status, Git će reći, ok, sve promene koje si napravio od onog trenutka kad si klonirao, pa do ovog trenutka sad, ja sam sve to ispratio. Mi sad kada budemo programirali nećemo ovako za svaku liniju pisati add, niti za svako slovo. To dodavanje se radi kada napravimo neke značajne promjene, popravimo neki bug ili implementiramo neki novi feature ili hoćemo negdje da napravimo checkpoint da ok, da ovdje sve radi, sad hoću nešto da eksperimentišem pa da se vratim, tada uzmemo i dodamo sve fajlove, ne moramo ih čak ni dodavati pojedinačno, možemo upisati ovu specijalnu komandu all koja će dodati sve fajlove koje smo izmenili. Sada kada želimo da napravimo taj snapshot, da mu kažemo ok, sad ovako kakav je moj projekat sa svim ovim promjenama koje smo mi dodali za praćenje, napravi mi snapshot tog repozitorijuma takav kakav jeste trenutno. I to radimo sa komandom git commit. Argument ove komande mora da bude neka poruka i ta poruka je obično nešto smisleno. Ako smo popravili neki bug, pisali bi popravili smo bug 1, 2, 3. Ako smo implementirali neki feature, rekli bismo osvetljenje se sada radi sa bloom efektom. I nešto smisleno. Ne komitujemo svaku liniju da kažemo napisana funkcija f. Napisana deklaracija funkcije f. Napisana je main funkcija. Kreiranje novi file. Ne, to je previše. Pišemo komitove samo kada uradimo nešto smisleno, kada implementiramo neki feature, popravimo neki bug, reorganizujemo projekat skroz, refaktorišemo da izgleda nešto drugačije, tako za neke smislene stvari, ne ovako samo za jednu po jednu liniju. Mi ćemo ovdje reći da je dodato je obaveštenje o času i to zapamtimo. Sada kada smo ovo zapamtili, on nam kaže ovdje da je to zapamtio u obliku novog komita, on počinje sa E527 i šta već dalje, i kada bi sada pitali za log, vidimo da je taj komit ovdje na vrhu, kažemo dodato je obaveštenje u času, i ovdje idu svi prethodni. Sada, ako bi ja otišao na GitHub, i ovo refrešovao, vidimo da se to ništa nije promenilo, ovdje i dalje stoji, počinjemo u 11.15, čas i dalje otvoren, a u našem readme fileu očigledno stoji da je čas u toku. To je zato što smo mi ovu promjenu napravili kod nas na računaru, ali je nismo eksplicitno poslali na repozitorijum iz kog smo klonirali. Repozitorijum iz kog smo klonirali se zove origin, a ova ovdje kosa crta main je glavna grana u tom koju smo isklonirali. I ako bi sada pitali git za status, on bi nam rekao da je naša grana main jedan commit ispred main grane na ovom originu, to jest na repozitorijumu iz kog smo klonirali. I ako sad želimo da sve ovo što smo mi napravili pošaljemo na taj repozitorijum, to radimo sa git komandom push. Git će nam onda tražiti da unesemo username i password našeg naloga na GitHubu, to unesemo i kada stisnemo ovaj enter, on će sve ove promjene poslati na GitHub. Sada ako odemo na GitHub i refreshamo ovu stranicu, vidimo da ovdje u readme-u imamo sve promjene,
i da je ovo što smo dodali, da je čas u toku, sada je evidentirano na GitHub. I kada bi neko sada u ovom trenutku klonirao repozitorijum, on bi dobio i sve ove promjene koje smo mi ovde napravili. Kroz Git također možemo da se šetamo kroz projekat u samom našem repozitorijumu na računaru i da vidimo kako je on bio u nekom trenutku, jer zašto je ovo korisno? Recimo sad imamo ovako neki file, to je super tu. I ja ovde nešto baš onako gadno zabavljam sve ovo, ovako ulišem i sad shvatim, čoveče, ja sam sad ovo sve izmenio, recimo čak i uspijem da zatvorim editor, i sad kad budem ukucao ponovo da mi se otvori ovaj readme file, ja nemam više ni ono z da sve vratim onako kako je bilo, i to je jedan užas. I sad ne znam šta da radim. Pa, ako bismo mi pitali Git, on bi nam rekao, vidi, ti si modifikao ovaj file, ja to ništa nisam ispratio. I mi uvek možemo da se vratimo na prethodni commit, to jest kako je naš projekat bio u prethodnom commitu. I to možemo da uradimo sa git checkout i tačkom. Ako to uradimo, i sad otvorim readme file, reloadujem, i ja sad vidim da je meni git magično sve vratio, baš onako kako je sve bilo, prije nego što sam ja sve ovo zabrljao. Ovo je izuzetno korisno da kada eksperimentišemo. Stigli smo do negde, kao na primjer u igrici, napravili smo neki checkpoint, saveovali smo game pre tuče sa nekim jakim bossom. I sad ulazimo u tu tuču, odnosno u programiranju krećemo da implementiramo nešto veoma teško. I idemo i onda shvatimo, ovo uopšte ovako neće raditi, ovo ne može ovako, zabrljali smo. I sad bi hteli da se vratimo na ono stanje kako je bilo pre nego što smo počeli. Pa bez Gita bi morali ili da programiramo naš put unazad tako što bismo brisali sve ono što smo dodali, ili bi stiskali Ctrl Z dok se sve ne vrati onako kako je bilo. Oba načina su neverovatno neproduktivna i to je ono što nam Git ovde pomaže. Napravimo commit, to nam je kao save point, i onda krenemo da programiramo, implementiramo jednu drugu treću stvar, to ne radi, ok, vrati me onako kako je bilo, git checkout tačka i on će nas vratiti. Kao što smo se vratili na poslanje, možemo da se vratimo na bilo koji, recimo na ovaj ovde. Ja ću ga iskopirati, spustiti se dole, opet napisati git checkout i pasteovati taj commit. I kada lupim enter, git će da me vrati u ono stanje kako je bilo pre ne u tom commitu. Vidimo da ovde sad uopšte ne piše ono da je čas u toku. I to je baš ono stanje kakav je ovaj moj repozitorijum bio u ovom trenutku, u vremenu koga je Git sačuvao. Ukoliko hoćemo da se vratimo nazad onako gde smo bili, napišemo git checkout main i on će nas vratiti na poslednji commit. I evo vidimo da se i ovaj file u K2 dobro učitao i da je sve tu. Recimo sad da imamo još neko ko radi na to projektu. Ja ću se praviti da je to neka osoba koja živi na nekom drugom računaru, u ovom folderu drugi kolega, i da on kod sebe takođe ima ceo ovaj repozitoriju. I sad je taj moj kolega, naprimjer, će ući ovaj readme file, kolega recimo ne koristi Kate, nego koristi Vim, i on će ovde sada dodati još nešto od drugog kolege. On je to sve dodao, Git mu kaže da to nisi ispratio, mi dodamo sve te promjene, komitujemo ih i pošaljemo na repozitoriju. Sad ovde se pravite samo da ja ne ukucavam svoj username spaske 00, već da kucam username neki drugi kolega 1234 i da će ovaj commit biti njegov commit, a ne moj. Ovo ukucamo i sada kada odemo na GitHub vidimo još jedan refresh da se pojavilo i ovaj sadržaj koji je taj drugi kolega unao. Međutim, ako bih se ja sad vratio kod mene
sad smo kod mene u mom repozitorijumu i ukucao git status, on mi kaže on branch main, kaže your branch is up to date with origin. Odnosno u prevodu kaže mi da je moja grana, ovo što imam na svom računaru, da je sve to up to date sa onim što se nalazi na repozitorijumu. To očigledno nije tačno, jer evo ga moj readme file, ja ovo ovde nemam. Ako bih otvorio ovo ovde u Kate-u, ja vidim da nemam to, taj sadržaj od drugog kolege. Da bih ja prevukao sa ovaj sadržaj kod mene, ja to radim git komandom pull. Kada pokrenem git pull, on će sve ono što se nalazi na originu da prevuče ponovo kod mene. To je da ne bi morali stalno da brišemo i ponovo kloniramo repozitorijum, izvršimo git pull uvek pre nego što počnemo da radimo za taj dan i on će prevući sve promjene sa GitHuba koje su umeđu vremenu napravljene. I sada ako otvorim Kate, evo dobio sam ovde i ovaj sadržaj od drugog kolege. Ovaj sad rad koji smo prikazali sa clone, pa add, commit, push, pull je maltene 90% rada sa Gitom. Kloniramo repozitorijum, dodamo neke promjene, komitujemo te promjene i pušamo ih na repozitorijum. Ukoliko je nešto promijenjeno među vremenu, mi te promjene kod sebe prevučemo sa pull i sav onaj težak posao koji je išao oko sinhronizovanja fajlova, rada, da li se ovo poklapa sa ovim, da li nešto nismo slučajno pregazili, sve to radi Git umjesto nas. Još jedna korisna stvar koja se radi u Gitu i koja će nama isto koristiti su grananja. Grananja nam omogućavaju da više verzija repozitorijuma postoji istovremeno. Jer kada ukucam ovaj git log, ovo je serijski, jedan commit ide za drugim. A mi bismo hteli da dva commita postoje paralelno jedni sa drugim, ne ovako jedan posle drugog. To možemo da uradimo pomoću grana. Grana nam omogućava da u isto vreme recimo razvijamo više fičera na našem projektu. Recimo krenemo da radimo sa osvetljenjem, napravimo jednu granu za osvetljenje, radimo osvetljenje, osvetljenje, oduzemo drugu granu, radimo neke transformacije i sad paralelno nam postoje te dve grane. Ili hoćemo da probamo kako izgleda osvetljenje jednom metodom, hoćemo da probamo kako izgleda osvetljenje drugom metodom. Napravimo dve grane za ta osvetljenja, razvijamo jednu u jednoj, drugu u drugoj, i onda upoređujemo tako što se prebacujemo sa jedne na drugu, a ne moramo da pravimo dve kopije projekta. I kada odlučimo ono koje nam se više sviđa, nju spojimo recimo u glavnu granu, a ove ostale zanemarimo. Kako to izgleda praktično? Ja u ovom mom repozitorijumu mogu da napravim novu granu sa git checkout, pa ovo povlaka b kao napravi novu granu, recimo osvetljenje. Sada kada sam u osvetljenju, otvorim readme file i dodam ovde, ne znam, osvetljenje metodom 1. To sve dodam i snimim i to je sad zabeleženo. Onda mogu da se vratim u, recimo, glavnu granu i da u glavnoj grani, kada sada otvorim, vidim da tog osvetljenja metodom 1 nema. Sad kada nastavim da radim na osvetljenju, prebacim se opet na osvetljenje prebacimo se na granu osvetljenje. Ok. Šta kaže? Aha. Ok. Pardon. Ok, sad smo na grani osvetljenja. Vidimo da imamo ovde ovaj osvetljenje metodom 1. I sada bismo hteli da ovo što se nalazi ovde spojimo u onu main granu. Pa, ako se vratimo u main, ovaj file se premota ono kako je bilo, vidimo da sad tu nema osvetljenja i kažemo mu ovo što se nalazi u mainu
to jest ono što se nalazi u mainu, spoj mi sa osvetljenjem. Ajde da vidimo gde je konflikt. Vidite, sad se desi ono što smo pričali, da kada recimo imamo dva zip fajla, u jednom je jedna stvar, u drugom je druga stvar. I sad vidite ovde, ono što Git korisno uradi je da nam prikaže, vidi, ovde ono kako je tebi u mainu, tu nemaš ništa. U ovo, imaš neke praznine tu. A ono kako je u svetljenju, stoji ovo. Pa sad ti meni odaberiš šta hoćeš od ta dva, i to mi zapamti. Ja kažem, pa neću ovo da mi ostane prazno, hoću da mi ostane ovo osvetljenje. To kad sačuvamo i dodamo, uspešno smo spojili ovo osvetljenje i sada se jedno nalazi u glavnoj grani. Sad vam ovo s ovim checkout, git, branch i ostalo, ja mislim da ste sad potpuno pogubili u ovome sve što sam ja otkucao i to nije ništa strašno, ja sam se prvi put pogubio kada je meni neko ovo pokazivo. Ja sam ovde na sajtu ostavio jedan fantastičan resurs za učenje svega ovoga koji ćemo mi sad otvorimo i on se zove Learn Git. Ovo je sjajan tutorial, ja vam toplo preporučujem da ga pređete celog, potrebno je možda sat do sat i po i posle toga nećete imati nikakvih problema sa razumevanjem Gita, a mi ćemo sada da ilustrujemo neke stvari koje smo uradili. Vidite ovako, Git kada vodi te verzije projekta i kako oni izgledaju iz verzije u verziju, on to vodi kao jedan usmeren graf ovih komitova. I vodi ga tako što kada se nalazimo u nekom komitu, recimo ovom C1, sve što se nalazi na putu od C1 pa do korena ovog C0, Git vidi kao trenutno stanje projekta. Odnosno, sve promjene koje su unete ćemo mi, kad se nalazimo u ovom komitu C1, vidjeti. Šta to znači? Pa recimo ovdje u C0 to je ono kako se repozitorijum napravi kad je prazan. C1 je nešto ono osnovno, samo smo napravili jedan main CPP. Onda sa komitom recimo C2 napravimo novi prozor, a sa komitom C3 promenimo pozadinu tog prozora. Tako da imamo, prvo smo napravili projekat, pa smo onda dodali onaj prvi fajl, neki main CPP, napravili smo prikazivanje prozora i napravili smo da taj prozor ima neku drugu pozadinu. Sada kada se nalazimo u C3, što je indikovano ovom zvezdicom ovde, mi vidimo naš projekat sa svim promenama koje su se desile od C3 pa do puta do ovog korena u repozitorijumu. Odnosno, vidimo i da je boja, vidimo kod koji menja boju prozora, vidimo kod za pravljanje prozora, vidimo onaj osnovni fajl i vidimo koren i repozitorij. Kada uradimo git checkout na neki drugi commit, recimo na C2, onda se ova zvezdica, vidite, sad ovde premesti kao ova glava i pokazuje na C2 i sada opet vidimo naš projekat onakvim kakav je sa svim promenama koje su napravljene od C2 pa do korena. Odnosno, vidjet ćemo da je napravljen nov prozor, vidjet ćemo da je dodat onaj main CPP, vidjet ćemo i ovaj koren i repozitorijum, ali neće biti koda kada je ovaj head na C2 koji menja pozadinu tog prozora jer se on nalazi u ovom komitu C3. Hajde da se sada vratimo nazad u master. Šta se desilo kada smo mi napravili granu? Pa kada napravimo neku granu, recimo osvetljenje, ja da nazovem neko samo O. Kada napravimo git checkout povlaka O, aha, ono nije nazovem, ok, ajde da napravimo granu G1. Sada kada napravimo granu G1 i prebacimo se u nju, što je indikovano ovom zvezdicom, i krenemo da pravimo ove komitove, vidimo da se ova grana 1 odvojila od mastera. Šta nam to omogućava? Pa ako se sada vratimo u master sa git checkout master i krenemo da pravimo komitove tamo, vidimo da su oni odvojeni od komitova u grani G1. To je ono što smo malo pre uradili s osvetljenjem. Sada kada se nalazimo u masteru, recimo da smo ovde pravili neko osvetljenje sa C4 i C5, a ovde u masteru radili na kameri, recimo, postavili smo kameru i ne znam, napravili smo neku abstrakciju na kameru. Ako se mi promenimo u stanje projekta kako je bilo u C7,
mi ćemo videti projekat od C7 sa svim promenama koje idu do korena. Što znači, vidjet ćemo da smo napravili abstrakciju sa kamerom, vidjet ćemo promenu koja postavlja i definiše kameru, vidjet ćemo onu promenu boje pozadine, vidjet ćemo novi prozor, vidjet ćemo glavni fajl i koren. Ali nećemo vidjeti sve ove promene koje su nastale komitovima C4 i C5. Zato što Git, kada se nalazimo u nekom komitu, vidi samo ono što je na putu od tog komita pa do korena. S druge strane, ako bismo se premestili u granu G1, sada smo ovde, uopšte ne bismo videli u projektu kao da postoje, uopšte ne bi postojali fajlovi koji su vezani za kameru i bilo šta što ima veze sa kamerom. Ukoliko sada želimo da spojimo ova dva, prebacimo se u granu koju želimo da spojimo, recimo ja u granu master, želim da spojim sve ono što je rađeno sa osvetljenjem, onda ukucam spoj mi ovu granu G1 sa granom master i kažem mu, pošto sam u grani master, nju spoj sa G1. Kada ovo pokrenem, dobit ćemo ovdje još jedan commit i sada, pošto smo u C8, kada smo sa masterom tu, opet projekat vidi sve ono što, sve commitove koji su na putu od tog commita pa do korenog repozitorijuma. Što znači, kada budemo hodali ovim putem, vidjet ćemo i promene za kameru i promene za osvetljenje. Ta dva su sada spojena u jedno. Ako bismo se vratili na kameru, to jest na G1, i nastavili tu da komitujemo, vidimo da se njen razvoj nastavlja potpuno paralelno i nezavisno od ovog mastera. Ovo je korisno i kad god radite nešto na projektu, uvek klonirate, izbegavajte da bilo šta komitujete na main granu, napravite novu granu na projektu, radite to na njoj i onda kad ste sigurni ok, to radi, to onda spojite sa mainom. I ovaj merge je jedan način da se to spoji. Drugi način za spajanje je rebase. Umesto da ja sad spojim tako da meni ove dve grane postoje paralelno, ja bih hteo da uvatim ove komitove odavde, da ih iščupam i da ih prebacim u master granu. To mogu da uradim tako što se prebacim u G1 i onda komandom rebase, kažem ono gde se trenutno nalazim, a to je grana G1, sve ove komitove ti meni iščupaju odatle i premesti ih u master. Kada to pokrenem, on će uzeti jedan po jedan komit, stavit će ih ovde ispod i sve to iskopirati u master, a ovu granu će potpuno premestiti ispod mastera. Sada ako i master hoćemo da premotamo tako da bude sinhronizovan sa G1, prebacimo se u master i njemu kažemo isto rebase-u mi se u G1. I sada su i ove dve grane potpuno sinhronizovane. To je tako ukratko što se tiče ovih grana. Obavezno prođite kroz ceo ovaj tutorial koji sam ostavio, potrebno je možda sat i po, i nećete do kraja života više imati problema, bar što se tiče Gita i razumevanja Gita i kako on radi. Ili ima sad nekih pitanja što se tiče ovog što smo sad prošli? Da, vama ostavljam naravno sada da napravite GitHub naloge, da možda na svom nalogu napravite neki repozitorijum, da probate da pokrenete sve ove komande, da vidite kako će uspeti. Git nije nešto što morate da naučite ovog trenutka, jer do početka izrade projekta ima 7-8 nedelja. I mi ga nećemo koristiti ništa bitno, sem nekih, možda čak i ove osnovne stvari, ja ću samo kačiti gotove kodove. Treba će vam tek tamo negde od 7-8 nedelje, tako da ne morate ovaj da ga naučite za sledeću nedelju, ali bilo bi dobro da u tih prvih 2 meseca probate neke stvari malo i da vam postane korišćenje Gita i GitHub onako nešto što je deo svakodnevnice kao korišćenje terminala, da bi ste mogli da se fokusirate na taj deo izrade projekta.
kolega, ako pričate, da se ja da pojačam malo. Ok, može sad. Da, jel se čujem? Da, da. Da, da, u redu, čujete se. Zanima me samo, pošto ako radimo paru projekat, kako funkcionira, mislim, kako ćemo oboje imati pristup istom repozitorijom na GitHubu? Pošto ste vi sada komitovali i menjali stvari za kao svoj lični repozitorijom, ali me zanima kako bi to radio za nečiji tuđi. Ili kao, ili imamo isti kloniran repozitorijom na našim profilima ili kako. Mislim, ba, ne znam kako da postavim pitanje, zato što baš ne znam kako to funkcionira. Razumem tačno šta pitate. Kada se bude napravio ovaj repozitorijum, sorry, gde je, recimo, ovde neki od njih, recimo ovde Nitro, evo ovaj projekat što je bio, postojaće ovde ovo Contributors. I vi ćete moći da dodate nove ljude koji rade sa vama, a mislim da postoji na fakultetu sistem koji će to automatski napraviti za vas. To se vidi ovde baš sa desne strane, jedan projekat može da ima više ljudi koji rade na istom repozitorijumu i oni su ovde dati u contributors. Oni se mogu dodati kako sa projektom, mislim da je čak i ovde negde da ne tražim sad, to će biti već urađeno. Manage access. Evo ga, to je ovo dugme ovde, invite a collaborator, vi ćete mu dati samo, on će vam dati vaš, njegov username, email ili šta već, vi ćete njega pozvati i onda će on moći da pušuje svoje promene u isti repozitorijum. Postoji još jedan drugi način s ovim forkom, kroz njega ne bih sad prolazio jer nam neće trebati, neće nam biti, ali se on koristi kada su projekti malo veći. A ja se nadam da ćemo moći na fakultetu da napravimo automatizovano kreiranje ovih repozitorijuma, a ukoliko ne, kada napravite svoje repozitorijume, kada se budete, recimo, igrali, recimo, ovdje napravim novi repozitorijum test za grafiku, i kada budem ušao u podešavanja, manage access, ja ovde mogu da dodam još nekog. Ovo su, na primjer, neki ljudi koji imam, ako bih dodao ovaj drugog kolegu Momira, on bi dobio obaveštenje da je dodat kao saradnik na ovom repozitorijumu, onda bi i on mogao da šalje push na isti repozitorijum kao i ja. I to bi sve bilo na jednom mjestu. Sad nadam se da sam odgovorio na pitanje, ako nešto nije, mogu i dodatno da objasnim. Ne, to je to. Hvala. Odlično. Ok, ako nema pitanja što se tiče ovog dela časa, sad bi opet napravili pauzu 15 minuta i onda naredni ovaj čas u 1:15 ćemo ispričati jedan mali uvod u interaktivnu grafiku. Eto, to je to za ovaj čas, pa vidimo se za 15 minuta. Ja opet neću gasiti ovaj sastanak, samo ću se mutirati, isključiti video i isključiti ekran, pa se vidimo u 1:15. Pauza.